Dobro, dobro došli iz Arene, dobro došla. Bolje vas našli, pošto sam ja kasnije. Došla, a Nebojša je tu od jutra. Si kažem, mnogo mi je dragi, liči na jednog mog druga, a on kaže, svi mi to kažu, možda je to isti drug. Dobro. E, Zorana, koliko je prošlo je jedno dva i po meseca od... Dva i po, tako, da. Od farme. Nasmijana si, vratila si se potpuno u normalu i sad posvećeno poslu. Ma ja sam istog trenutka se vratila u normalu, čim sam se vratila među normalne. Ne kažem da su svi bili nenormalni, daleko od toga. Prosto, evo neki zaključak kada je ovaj reality u pitanju, jedno veliko iskustvo. Lično mislim da je meni podiglo rejting od naroda, to je nešto što ovaj se uveravam svaki dan, zaista. I negde tamo je bilo ljudi koji su mi postali prijatelji, koji su mi jako dragi. Ja sa njima tamo zaista nisam bila takmičar, nego farmer drugar. A kao bila, recimo? Pa Jovana, Bata, aha, Limeni, te tačke, Ace Ilić, Renato, mi zaista puno ljudi koji su mi, Zlata Petrović, mislim, P1 ne nabrajam, ljudi s kojima sam ovaj, tamo provela neke lepe trenutke, da tako kažem. I sad bilo i onih drugih, pa da objasnim vrlo kratko, naravno, pa ćemo na lepše stvari, koji su na neki način, ovaj, zaista ih nisam smatrala ovaj, dostojnim protivnicima, zato što ne mislim dobro o prljavim igračima, da tako kažem. I moj izbor je bio da ih ignorišem, jer prosto smatram da je derbi Partizan Zvezda, a ne Partizan Donjeg Reda. Tako da, sve u svemu, izašla sam četvrta i da sam 44. izašla, kažem ono što se uveravam svakodnevno, a to je da se narod dopalo kako sam se ja veoma ponašala. Ali generalno, da li je tvoj savjet da se ovakve ponude prihvataju? Nekako čini se da su se ljudi podelili i na crno ili belo. Dakle, ili reality ljudi potpuno obožavaju ili imaju sve protiv njega. Dakle, da li je dobro za jednu karijeru i šta je to dobro? Dakle, konkretno za karijeru, recimo mladog jednog umetnika kao što je Nebojša ovde, da sad uđe u reality i poručila bi mu da je reality dobro za njega, zato što? Zašto? Pa, recimo, sad to je zaista ovaj, vrlo individualno, jer zavisi kako će se čovjek snaći u toj situaciji, zato što postoje oni kojima je reality mnogo doneo, a postoje i oni kojima je mnogo odneo. Čak mislim da su u svoje karijere završili. Zaista tako mislim. Čak i kada je u pitanju... Ko recimo? Pa, znaš što, mnogo teško pitanje. Moje, recimo, lično mišljenje, u stvari ne moje, nego... Otprilike, ovaj, to je nešto što vrlo često čujem, da je gospođa Eraras prilično izgubila ovaj, kod naroda ovaj, to neko mišljenje koje su imali. Da je promenjeno, nazovimo ovaj, to tako. I tako da hoću da kažem da prosto obrazovanje, profesija, godine uopšte ne podrazumevaju da će taj neko da pošalje dobru poruku. Ona to očigledno nije učinila. I mislim, pitaš me, pa ja odgovaram. Jel tako? Da. Inače ništa loše da ne živi zdravo. Ali da govoriš o tome jer si učestvovala u tom programu, da. Da, ali recimo, kada smo imali smo prilike da se sada susretnemo sa novim formatom koji se zove Dvor, i to je bilo nekako od prvog momenta pa sve do poslednjeg sve vrlo jasno. Dakle, Đus kao apsolutni favorit od onog momenta kada je prošlo nedelju dana pa sve do kraja jednog realitija, i onda onih nedelju, dve dana, sećaš se, vjerojatno si pratila sa Majom i sa Milošem kada su nekako se uzburkale strasti. Kako si doživio pojavljivanje recimo Miloša koji je bio apsolutni pobednik druge farme u Dvoru? Pa dobro, sad neki moj zaključak, ne znam što sam mnogo bistra, čini mi se kada možda ovaj, dođe do situacije da se ništa značajno ne dešava, a podrazumeva se da je bitna gledanost, onda nekako uđu ljudi koji su negde konfliktni i koji, jel tako, koji će na neki način, jel, kažu da su najgledanije svađe. Tako da se zna ko se u tom smislu treba pozvati. I ovaj, što se tiče Dvora, ja čestitam Đusu, ali tamo je bilo nekoliko ljudi s kojima sam jako dobra i koje poznajem, i Lana i Lepa i Dejan Milićević i tako dalje i Maja. Međutim, Daniel je takvu podršku dao meni i Jovanu dok smo bili na farmi, da sam ja zaista onako, evo da mu čestitam i javno tu srebrnu medalju, pogotovo što je dečko ovaj, vrlo inteligentan, pristojan, i što je poslao poruku i da na jedan drugačiji način može da se skrene pažnja, ne možeš da budeš konfliktna ličnost. Da, da li se... Čuli o reality programima, da, šta se dešava, Zorana, po pitanju posla? Gde
gde radiš, šta radiš i koliko ti se promenila karijera i da li se promenilo sve posle Farme? Pa ja sam nastavila gde sam stala, ali ćete mi dozvoliti samo dve rečenice, pošto znam koliko ste gledani, da čestitam mojim rvačima koji su pre dva dana osvojili Kup Srbije, inače su aktuelni evropski šampioni, i da čestitam... A to vezimo što je Srbanje. Pa da sam tamo predsednik Skupštine, potpredsednik Skupštine, da, počasni, tako da baš sam srećna zbog njih i ponosna sam, a nekako i... Ovaj, što ih nisi dovela, da, sad baš. Je tako? Da. Pa eto, nije mi pala na... Pa eto, eto rešenja, jel tako, da. A moram i nekako podmladak da pozdravim juniore, znači naši ragbisti, juniori su juče pobedili Rumune. Tako da nekako to su sportovi koji nisu mnogo medijski zastupljeni, a pritom su rezultati evropski. Ali su atraktivni. Jesu, yes, tako je, tako je. Što se tiče, da, ja sam nastavila sa tim kabareom koji sam radila i pre ulaska na Farmu, upravo tamo gde sam stala. Šta je to što si donala? To je otprilike, da, ovako će izgledati bilbordi, vraćamo se u te 30. godine i zaista sam jako srećna što sam počela da sarađujem sa agencijom Impresario, tako da ćemo 10. aprila nastupati na manifestaciji, u okviru manifestacije Nušićevi dani. Znači, stižem all timerom. Dobro. Sve će biti onako potpuno u tom nekom Nušićevom vremenu. Majstora u timu. Šta? Nekog automehaničara ima za svaki slučaj. Da, mudro zboriš, Srđane. Tako da, hoću da kažem, drago mi je da ćemo biti u okviru, eto tako jedne manifestacije vredne pažnje i da će ceo grad onako mirisati na Nušića. A gledala sam ovaj prilog u vašem programu Boy George, sem što je rekao da smo ludi, to mi se jako dopalo. Rekao da imamo, što se tiče klubske svirke, da je ona zaista na nivou, da imamo tu kulturu. Tako da smo mi u petak u fenomenalnom klubu Šuma i prosto zaista radimo onako punom parom, ali ono što je moja neka krajnja ideja jeste da to zaista bude postavljeno na daskama koje život znače u nekoj budućnosti. Vrlo nam je jasno kad kažem muškarci, muška pesma, što to znači. Kako će biti repertoar? Šta pevate? Šta podrazumeva tvoj kabare? Kako ga ti vidiš? Sve mojih pesama koje su potpuno drugom aranžmanu, zahvaljujući ovom sjajnom bendu koji ima i tu prepoznatljivu duvačku sekciju, znači sve stare pesme su urađene novim aranžmanima, tu su još neke koje prosto su obeležile 70. godine, a i trenutno aktivni hitovi čak i ljubavi, bez toga da ne može da se može, da, definitivno, tako da međutim, kažem i te pesme 70. međutim tu, sem tog muzičkog programa, postoji i neki moji tekstovi, zatim promene kostima, prosto je zamišljeno to zaista potpuno kabaretski, neki tekstovi koji drže ljudima pažnju, da se ja otprilike malo bavim nekim pojavama u društvu, kažu na duhovit način. Dobro, doći ćemo da vidimo, a sada slušamo šta? Ostavljam sve iza sebe, premijerno sam to izvela kod vas na Božić. Da, da. Evo, izvolite.
Zato što će sada naš gost da nam priča o... O priča će nam o jednoj zajedničkoj kompoziciji. Završi tom takim. Da. Da. Zorana, sa kojim glumcima ćeš sarađivati? Ja obožavam da sarađujem sa glumcima, postavljam, znate, sa Bijelom i Kojom sam snimila nekako s proleća. Gaga Nikolić je uveličao moj koncert u Sava centru, otpeli smo Gde je sad moj Beograd. I evo, nedavno na jednom divnom putovanju družila sam se sa divnom Tanjom Boškovićem i dogovorili smo se da snimimo jedan duet i mislim da to možda bude jako zanimljivo i da bude gost u mom kabareu. Inače to ona radi, sjajno šta reći. Ali sa glumcima i sa Mandom sam svoje vremena sarađivala, prosto božanstveno sarađivati, tako da se zaista tome raduje. Dobro, i tvoji planovi su koji?